Da li se sećate čujne pesme, kako se zvala, Sabrina? Boys, boys, ja, boys. Ja, nemoj, sa onim dekolteom kako skakuće iz bazena. A što ti sad pa mi sad, pa, te, a mi se sedila se, zato što mi sad pričamo o bikovima. A bikovi vole tako lepe i rasne. Vole, oni vole okrugle. Sve. Ali vidi, oni vole sve. I da jedu, i da piju, i da se zabavljaju. Ali što vole pare, ja, pa zašto moraju da ih vole da bi sve to stvarili. Ali bikovi su stvarno dobri domaćini. To mora da se kaže, jako brinu u kući. E sad, to što on vara ženu, to je jedno, jer njegova žena će imati sve, a ovo je nekako kao za svoju dušu. Mislim, jako specifična struktura ličnosti.